abandon program. I čao ljudi, evo nastavljamo sa Sniper Elite 2 gameplay. Koga boli dupe? Malo sam pravio pauzu neku, to što mi iskreno mrzalo da snimam, snimio sam dva klipa i postavio sam onaj ovi intro i outro. Nadam se da vam se sviđa, pošto se, znači, super su odredeli posao. Ok. To ćemo morati da restartujemo. Izvinjavam se. Nisam znao šta da radim. Čekaj, mora da ima nekog ovamo. Nadam se da vam se sviđa, pošto se meni stvarno sviđa, super su odradili posao. Autor sam si ja napravio i ako hoćete ja da vam napravim... Hoćete ja da vam napravim neki autor ili da ne znam ni ja šta, recimo channel art ili banner, slobodno mi pitajte, vidjet ću šta mogu da uradim. Ok, sad ja mogu da snajpam. Moram se čekati ovo, šta ti treba da uradim? Ima da li ima nekog, ima ovaj ovamo. Moram prvo da vidim. Ma dobro bi meni da se dereš. Šta ti imaš? Verlod, ne znam šta. Sad čekam ovo. I puknem. To znam u Sniper Elite, kad bude ovako kao. Moram sad i ovo gledati. Ej. Samo da ne vidim mrtvo telo. Ajde be. Boli me kurac, sad da će me čuju od neće. Šta bre? Dobre! Kroz vrat. No fear. Ma džabe ti sad mumlaš. Teo si, teo si. Žao me. Da bijem. Mutavi. Šta je, opa, zlata. Sada će se čekati ovdje. Može! A ovaj ništa ne zna. Ja, bem vas u dupe. Ču ceku. A ne pomaže mi to što me svrbi
ruka, znači, trebam ja da ih pucam, meni se ubi ruka. Nema sad da se krije, znači idemo i pucam. Dalje, eksplozivi. Trči volan. Dalje, eksplozivi. Amaš! Brzo bre, će eksplodirat! Bega, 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 bega. Pizdu materiju. Ubio sam se. Ko će još da me... Molim! Fraj gum. Uuuu, vrate. Sad si glup čovjek. Ili mrtvi. Sara, ako mi su svi crkli mjesta. Evo. Čekaj da pretražimo što je. A umeću. Tiramit. Velorod ponovo. Ne znam šta je. Mada pokupim je bolje ovo. Ima više municije za ovo. Ono sad treba pobegnemo. Samo što ovamo nema ništa. Možda ovde. A ovde pa mrk. Gdje treba da idem. I vidi ga Thomas. Lokomotiva. Uff. E što bi volio da je ovo GTA 5. Možda trči u pizdu materinu. Ove 5 metri da su... Da se to desi. Abe, ja meni ne bi ništa bilo. Šta sam? Au. Od kog se šunjaš, sad smo prošli i nikog nema. Ali sam gledao, da bi našao neku klju koja bi me odvela. Kut, eno ga gore desno. Ti si tam mojno. I bre, ja si neprecizan. Prizde vrata. Ama ne mora non stop to. Ali mislim da ima opcija. Ovaj se upravo stvorio ispred moje oči, brate. Nema šanse. Marš.
ajde, da sad ne ključno. Neka kuće koji hoće. Idi na hoj. Na taj sprint. Što je ovo lepo mislije. Sve gori, ljudi vrište. Ne vrište, ne znam. Ja sam bi se kao Superman. Ta-daam! Nita mi nije. Neki me vidi, ali za njega me boli kurac. Idemo u head. Evo ga, sino. Bem ti ko Speedy Gonzalez. Ma je vetevi to vatanja sprinta. To ti je to sine, bye bye. Pizdu matre me nerviraj. To je bilo to ljudi, samo 2 zlata od 10. Kurec, ne veze, to je bilo to ljudi za ovu epizodu, vidimo se, ćao.